posle izbacivanja iz zadruge. Otkrila je najtužniju tajnu, zadrugarka ne želi da vidi porodicu za novu godinu. Nakon što je osvojila najmanje od 100 glasova sinoć, Martina Petrović, morala je da napusti zadrugu. Nju je u studiju sačekala voditeljka Dušica Jakovljević, koja je obavila intervju sa njom. Kako si? Bila si aktivna i onda se nešto dogodilo, šta? Pitala je Dušica. Iskreno, čudno mi je, zaboravila sam na sve napolju, sada vidim kola, ne znam, šta se dešava, lep je osjećaj, ali i tužan, pomešana emocija. Eto, isključila sam se, stres, sklanjala sam se od svađa. Ali eto, možda se popravi to, možda se vratim nekada u nekom projektu, iskreno mi se svidelo, nisam se izblamirala, iskreno, ponosna sam na sebe. Bila sam neka 3 meseca, ali to prođe kao godinu dana, rekla je Martina. Kakva je situacija, koliko su nervozni zadrugari pred novu godinu, pitala je Dušica. Baš su nervozni, Milica ne želi da vidi porodicu, samo prijatelje, nekima fale porodice. Tara traži psa, ona je izuzetak, dodala je bivša zadrugarka. Šta je bilo sa Dejanom, pitala je Dušica. Ovaj video profil mi je presladak. Ja sam rekla da je on i privlačan i simpatičan, u početku me je čak i nervirao, isprozivala sam ga, sećam se. Ali posle kad mu je bilo loše, gajila sam neku empatiju. Onda je on meni krenuo da prilazi. Ušli smo u komunikaciju, krenuli su mi leptirići u stomaku. Nisam se plašila Dalile, ali sam bila u fazonu da treba da brinemo sebi, da će to meni da bude stresno, a i da bi njemu bilo lošije, rekla je Martina. Martina i car, kritično, sedela sam pored njih. Kad ona krene, svi bežimo, dodala je Petrovićeva. Da li neko tu manipuliše tom situacijom? Pitala je voditeljka. Oni su zapravo samo jako tvrdoglavi i velike inadžije. Primetila sam da Dalila njega gleda, a da car gleda sve, kad bi mogao u sve bi gledao. Primetila sam da se gledaju i Maja i Janjuš. Mislim da će Dalila da završi sa carem, a Maja sa Janjušem, dodala je ona. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.